Širom sveta 1000 restorana ponudit će 21. marta svojim gostima više od 1000 menija u čast francuske kuhinje, a među učesnicima naći će se čak 17 restorana iz Srbije. Koncept je potekao od Augusta Escoffiera, koji je 1912. godine organizovao Epikurovu večeru, kada je u nekoliko gradova bio poslužen jedan meni za sve zvanice. U francuskoj ambasadi najavljen je projekat Ukusi Francuske. Fort du succès de ces deux éditions précédentes, l'initiative Goût de France est réitérée en 2017, le 21 mars prochain, avec la volonté que l'événement devienne un rendez-vous à chaque printemps. Trois éditions, c'est déjà un rendez-vous, c'est déjà une tradition. Vous ne pensez pas? Posle velikog uspeha dva prethodna izdanja Ukusa Francuske, Good France, ponavljamo ovo iskustvo 2017. i to 21. marta, sa željom da ovaj događaj postane zaista tradicionalan susret sa francuskom kuhinjom svakog proleća. Treće izdanje, to je već neka tradicija, zar se nećete složiti? Goût de France, Ukus à Francuske, organisé à l'initiative d'Alain Ducasse et du ministère des Affaires étrangères et du développement international, met en avant l'art de vivre à la française, les produits du terroir et il valorise la destination France. Plus que jamais, la gastronomie est un élément phare de l'attractivité touristique de notre pays. Ukusi Francuske, Good France, se organizuju na inicijativu velikog šefa Alena Ducasa i Ministarstva inostranih poslova i za međunarodni razvoj i oni pre svega stavljaju naglasak na francuski način umetno življenja i proizvode sa lokalne proizvode i valorizuju Francusku kao turističku destinaciju. Više nego ikada, gastronomija je jedan od najvažnijih elemenata francuske turističke ponude. Ukusi Francuske ne nude isti meni, već šefovi restorana mogu sastaviti svoju ponudu inspirisanu francuskom kuhinjom. Mi smo napravili jedan onako odobren jelovnik, pačetina koja je tretirana na onako konfitirana, ajmo, najžargonski rečeno, tačnije pačetina koja je tretirana u dubokom ulju više sati, gde se ona konzervira. Naravno, u celu priču menija ide jedno blago uparivanje vina, gde krećemo sa nekim penušavcem, kroz belo vino, kasnije crvena vina i celu priču otprilike ćemo negde završiti sa nekim rozevom. Za glavno jelo sam vam pomenuo pačetinu i za desert otprilike dajemo gostima dve opcije. Jedna je opcija da bude desert, klasičan desert, krem brule i čuveni makarons, i druga je opcija sirevi. Ono što bi mi izbojili iz našeg menija od pet gangova, nudimo jagnjići kotlete Montmoranci, turnedo Rossini, to su kao glavna jela, kao glavno predjelo, hladno predjelo bi predložio gurmandizi, to su francuski kanapeji, osnova svih kanapeja u svetu. I kao drugi gang hladnog predjela predložio bih selekciju izvrsnih kozih sireva sa prštom i medom. Kozi sirevi sami po sebi imaju jake i opore mirise, a sa dodatkom medom i sa dobrim vinom veoma su ukusni, veoma podnošljivi za sve. Zrenjaninski mlekoprodukt kao deo francuske grupacije Savencija će predstaviti svoj specijalitet zreli polutvrdi sir Selecta, koji će biti prisutan u svim najekskluzivnijim restoranima. Selecta je naš novi proizvod. Imam čast da vam predstavim proizvod koji je pripremljen od posebno odabranog mleka, visokog kvaliteta. Taj sir je specifičan po posebnim kulturama koje se koriste, koje mu daju zaista specifičnu aromu. U šta ga preporučujete? Da li su to dobra vina, da li je to možda voće, povrće, koje mesa, znači u šta se najbolje kombinuje? Selecta se odlično kombinuje sa voćem, naročito sa orašastim voćem, kombinuje se odlično sa vinima, crvenim vinima. Imamo ovde jedan primerak crvenog vina, ali se odlično kombinuje i sa francuskim crvenim vinima, takođe i sa srpskim. Kombinuje se i sa delikatesima od mesa i naravno može uvek samo da se jede i da se uživa u pravom ukusu.
Francuska kuhinja je po mnogo čemu specifična. Francuska ima više od 365 vrsta sireva, kako kažu, za svaki dan po jedan. A skoro jedna trećina svetske proizvodnje vina pripada upravo Francuskoj. Također, ako niste znali, pravila ponašanja za stolom, od kojih neka i dalje važe, potiču upravo iz Francuske.